Izvinite što vas uznemiravam, radite. Ovde se dogodila ova teška nesreća. Dete je povređeno. Šta se desilo? Pa ja sam bila u prodavnici, kupila sam nešto i samo što sam izašla iz prodavnice i stigla sam ovde preko pivi, samo sam čula puklo nešto. I kad sam okrenula glavu, videla sam da dete leti i udarila tamo glavom u beton. A gde je udarila? E, tamo, bliže do bandere. Malo bliže tu. Do bandere, da. A odakle išlo vozilo? Odakle je došlo vozilo, ona je izašla tu iz prodavnice. Ja nisam videla kad je ona izletela. Ja sam bila ovako krenuta, posla sam si za unutra da idem kući, bila sam u prodavnici. I dok sam ja izašla, prišla već tu, samo sam čula puf, puklo nešto. Krenula sam glavu kad sam videla dete odletelo. I mi smo brzo potrčali, vodu sipali na nju, ali ona nije dala nikakve znakove. Onda došla hitna pomoć i policija i saobraćajna policija. Zvali smo njene roditelji su došli, odveli su ju u bolnicu, bili smo mnogo uznemireni. Ovo, već ja sam ovde 22 godine, prvi put da vidim tako nešto. Ali ovde treba da bude pešački prelaz, da bude i da smanju tu brzinu, ne znam šta treba tu da bude. Da se stavi, jer ovde non stop deca prolaze, non stop ide tu u prodavnicu deca. Jer ovo je glavni, jeste autoput, ali treba malo ovde da budu i saobraćajci. A devojčica je mala? Devojčica ima 5 godine. 5 godine mala i... A roditelji gde su? Pa roditelji su sad vajda kući, ne znam. Pa jesu oni došli? Onma su došli i mi smo to potrčali i deca su... Onma odišli da zovu roditelji, došli su roditelji. Plakali, pravili, zvali su hitnu pomoć, policiju. A ovaj vozač? I on je bio tu, nije otišao, on je stanuo tu, došla policija. A šta je vozio, koja kola, šta je? Fiat Punto, kako se kaže taj kola. Aha. Ta kola je vozio zelena. Tablice, registracija tablice mu je odletela, čak tamo i neka plastika isto od kola je odletela, kako je udario. A devojčica je išla odavde? Da, zašla je tu iz prodavnice i zašla. I gde je baš bilo? Ajde doćete da mi pokažete. Kola su mu bila ovde, stanula tu kola, njena patka je bila tamo, a ona je odletela čak ovde. Evo. Tu je? Tu. Tu je ona udarila na ovaj ivičnjak glavom. Na ivičnjak? Da. A on je udario gde? On je udario je ovde. U sredini bio. U sredini s kolema je bio. Pa da li ona htjela da pretrči? Pa izgleda je ona prešla, pretrčala li je put, nisam vidjela, jer bila mi je pozadi leđa. Uh-huh. I nisam vidjela. Jel bilo krvi? Nije bio krvi, ni kapka krvi nije bilo. Ni kap krvi nije bilo. I onda na mog devera sin je uzeo ruke i stavio je tu. I zašli su žene ovde, komšike, ja sam sve pistala u glas. I zašli su žene i sipali vodu, videli da je povratila, ona nije dala nikakve znakove. Nije dala. I posle je došla hitna pomoć i odveli. Jel brzo došla hitna pomoć? Pa došla je, nije baš u taj sekund onma, posle 5 minuta ili 10 je došla. A ko je zvao hitnu pomoć? Pa ovde ljudi, komšije su zvali hitnu pomoć. A ovi su videli? Nisu vidjeli, ali oni su izašli, pomogli tu da dajmo neke znakove na dete, da pomognemo. Ljudi koji su ovde prešli, koji su prolazili tu, ljudi isto su vidjeli, prošli su da pomognu na dete. Je li on vozio čovjek brzo ili ne? Pa ne znam da li je vozio brzo ili ne, ja kako sam čula da je vozio 40-50, ali sad to tačno, jer ja to nisam vidjela, koliko je on vozio brzinu. Jer mi imamo tu Kostojanovića, tu ima kamera. Aha. I onda su milicija i saobraćajci i policija kao da sam čula da su oni uzeli slimak da vide. I sad ne znamo, samo znam da je dete u Nišu, kom je. Ona je već bila tu mrtva. Nije mrtva. Ona je reanimirana i... U kom je... Da, rekli su da je nešto napravili ovdje kod nas u bolnicu, da je nešto prvo napravili kod nas i odmah direktno u bolnicu da je nas sve... Jeste, ovdje je reanimirana u Pirotu. Da.
i prebačena u Niš. Da. Ja sam malo pre dobio informaciju da ima edem mozg, da je u teškom stanju. Da, da, ja sam to čula da je ona u komi. Neka da Bog. Neka da Bog da je pomogne, to je malo dete, tek izašao na svet. 5 godine, šta je to 5 godine, to je malo dete koje ne zna ništa. A roditelji imali još dece? Imaju još dece, da. Imaju i veliku. Jesu mladi oni, koliko su? Pa oni su mladi ljudi, nisu stari, pa oni su možda oko moje godište, tu negde. A u kojoj ulici stanuje? Vajda je to 8. mart ulica. 8. mart. Da. Kako se oni prezivaju? To ne znam pravo da vam kažem. Njeni inicijali su TB. Ne znam kako se prezivaju. Ne znam stvarno kako se prezivaju, ali znam ljudi. Znam i majku i oca i dedu, svi znam. Ali ne znam šta da kažem, strašno je ovo. Kako se zovete vi? Da. Ja bih rekla ovdje da budu saobraćajci i da bude tu pešački prelaz. I da stavi tu ono što se smanjuje brzinu, one brojevi, ne znam kako se to zove. Ja bih rekla to da uzmu tu da namestje, ovdje je strašno, mnogo jure ovdje s kolima, kamionima, motorima, to ovdje jure, ovo je glavni put, jeste glavni put, ali treba malo da se smanji brzina. I one ležeće prepreke da stave. Da, da stave to, znači oni mnogo jure tu kolima. Sad se desilo ovom detetu, ko znamo da se desi nekom još nekom drugom detetu. Da. Ne samo detetu, i odraslima, bilo kom. Da.